kada smo pogrešno izmontirali zavesu pogrešno u stanu. I zovem ja ovog čoveka, rekao, halo, dobar dan, završili smo, rekao, ja šaljem slike sad na Viber, samo da vidite. Zove on mene posle minut, kaže, Luka, gde si ti to, čoveče? Ma, kaže, to nije moj stan, čoveče, bre, da li si ti normalan? Gde mi je nameštaj, kaže. Damjane. Gde si, Luka? Kako si, šta radiš? Dobrodošao u naš novi studio. Hvala. Našu dnevnu sobu. sobu. Ajde, molim te, ispričaj mi šta je Dalux, čime se bavi firma i koja je njena glavna delatnost? Dalux je porodična firma koja se bavi opremanjem interijera. Postojimo već 30 i neku godinu. Tvoj i moj otac Aleksandar je osnovao firmu. To je bilo neke 95. 94. 92. on krenuo da radi, da, pre nego što si se ti rodio. A 95. osnovna firma? 95. osnovna firma, 92. je ona priča sa Venecijanerom i Šrafljem. To je 95. 92. Sa Šrafcigerom? Sa Šrafcigerom. Strani se, da. 92. Znači, osnovana firma 92. godine, trajemo do danas. Od pre jedno 7-8 godina ja sam se uključio. Ja sam počeo da radim, to je bilo 2017. godine kad sam se vratio iz Amerike. Ja sam studirao tamo, A šta si radio u Americi? Vratit ću se da ti objasnim kako sam počeo da radim u Daluxu. Znači, 2017. sam se ja vratio iz Amerike, tamo sam studirao, dobio sam stipendiju za fakultet preko fudbala. Ovdje sam igrao maltene profesionalno fudbal. Tamo sam dobio stipendiju. Završio sam taj fakultet 2 godine, to je bio junior college, nije bio univerzitet. Kad sam to završio, otišao sam u Chicago da radim još nekih godinu dana, vozio taksi, sudio utakmice, krečio, kosio, čistio podrume, nema šta nisam. Sve. Baš sve. Bravo. Znam, Chicago imam u malom prstu, pošto nisam taksi vozio, nego lift, Uber onaj. I onda sam to po cijel dan radio. A što nisi ostao? Ne mogu, smučila mi se Amerika, ja sam vezan za porodicu. Jedva se čekao i da se vratim kući. Dobro, je bila dobra kinta barem. Bila dobra kinta, kinta je bila super. Kinta je bila super, ali nije ni sve u kinti. Svaki dan se samo budiš kod stranac i jedva čekaš da odeš samo kući, da tražiš neki razlog da odeš kući. Naprasno sam se vratio, bukvalno sam se probudio jedno jutro, sa kumićem sam živao, rekao, kume, ja se pakujem, rekao, idem kući prekosto, čekaj, stani, kako, gde ćeš, rekao, ja sam kupio kartu, rešio, idem ja kući, spakovao sve, strpu kofere za pola sata, bukvalno, pozdravio se sa svima tu, s ljudima kojima sam se družio i vratio se kući za Beograd. I zapravo ti si bio jedini u Beogradu tako kad sam se ja vratio, ako se sećaš, u Brdu piva su sedeli dole. Jeli smo jaretinu ispod Cače. Jaretinu ispod Cače, tad je bilo i nikad više, ja mislim da je nisu napravili. I onda sam se ja vratio u Beograd, vratili Saca i Helena sa mora. Ja nisam znao gde ću, šta ću, kako ću. Nisam imao nikakvu ideju šta bih ja mogao dalje. Gledao sam, istraživao neke fakultete američke, nije bio ni jedan u Beogradu, bio jedan u Zagrebu. Mislim, ti si inače poznat po tome da voliš da učiš. Da. Si hteo da nastaviš studije kad si se vratio. Stvarno hteo da nastavim. Majki, ja sam hteo da nastavim. Dobro. Tražio fakultet u Atini, u Zagrebu ima neki fakultet američki, da, nemoj se zajebavati. To mi smešno malo. I ništa, sad ja sam bio željan i noćnog života, izlazaka i mlad sam ja bio, mislim nisam i sad nešto, Bog zna koliko mator, ali... A dobro, koliko si imao tad? Tad sam imao 20 godina, 21 godinu. 21 godinu? Kad sam se vratio. I jedan od mojih najboljih drugova, on se bavi noćnim klubovima i to. Klabingom? Klabingom, da. I onda sam sa njim izlazio jako često tad u tom periodu kad se vratio i nisam apsolutno ništa radio. Ostalo tu nešto tih para od Amerike,
kao i svaki čovjek koji se vrati iz inostranstva, krckalo se tu pomalo, živjelo se jako lepo. I onda jedno jutro živjeli smo zajedno sa Acom i Helenom. Ti si se bavio školice sporta u to vreme. Školice sporta je bilo u to vreme. Jedno jutro, tačno se sećam, ja sam došao kući u 6 ujutru iz grada. U 6 ujutru ja lego. Poranije, da. Tek što sam zaspao, u 7 Helena, majka me budi i ovako, ajde ustaj, kaže, ideš s Acom da radiš. A ja ne mogu da, ne vidim uopšte. Ko mama rekao, može to sutra, molim te nekako, rekao, radit ću šta god hoćete, samo ako može sutra. Ne, ustaj iste sekunde i Pravac posao. Tad je Aca radio i stolariju i roletne. Pa bio si ti tu. Krvav posao. Jest. Tegli vuci i tako sam ja krenuo da radim. Imao sam dnevnicu 1000 dinara. Pa dobro, nije loše. Pazi, 1000 dinara dnevnicu. A koliko si zarađivao u Čikagu u to vreme? U Čikagu u to vreme sam zarađivao između... 1000 na sat? Ne, između... Pa znao sam da izađem između $350 i $400 dnevno. A vozio si koliko dugo? Ako radim ceo dan. Znači, ja sam radio ujutru od 5, ujutru ustanem u 5 i razvozim na posao, radim do nekih 12-1, odem kući, odmorim, 2-3 sata, onda se vratim na ulicu da ih vozim nazad sa posla kući i onda sam radio do 1-2 ujutru. Pa vidi, znači između 200 i 300 dnevno? Dolara? Tako je, dolara, tako je. Znači to ti je mesečna plata u Srbiji u tom trenutku? Kod Ace. Kod Ace? Aca mi daje 1000 dinara svaki dan, tako je. Pa dobro. I morao sam da se naviknem na to, jer ja sam u Čikagu znao da trošim $56 dnevno, nešto sad ja bakatim nešto. Nego normalno. Nego živim, odem, jedem, popijem kafu, odem, kupim sebi nešto, prnjicu neku. Pa, normalno. I onda se vraćam u Beograd da radim za 1000 dinara dnevno, kod Ace. Pa kao? Ali dobro, eto, to je neki moj početak kako sam ja krenuo da radim u Daluxu. Kako si ušao u Daluxa, znači? Tako je. Eto, to ti je zanimljiva priča. Zanimljiva. Pa mislim da, smešno ti je ovo za fakultet. Ja sam tebi ispričao i sad da čujem kako si ti započeo prve svoje korake u Daluxu. A tvoja priča je zanimljivija nego moja. Ja sam studirao u Beogradu. Studirao sam DIF, odnosno Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu. I ja sam to studirao tako, volao sam da idem na fakultet, da se družim s ljudima. Meni je taj fakultet sigurno, ne mogu kažem sad jedan od najlepših, ali jedan od najlepših za studiranje. Zato što nije klasično studiranje, nego Da imam fakultet, DIF. A ne, svakako je teži od mog fakulteta. Vidi, slušaj, samo ti kažem jednu stvar. Ovo sigurno prati još DIF-ovaca. Teško tebi. Samo da znate da je rekao da skraćenica DIF znači da imam fakultet. To nije tačno. DIF kao skraćenica, evo sada malo i obrazovnog dela. Državni institut za fiskulturu, inače DIF. Znači, ali taj naziv se ne koristi još, ne znam, 50-ih, 60-ih godina je zadnji put korišćen, između ostalog bilo različitih promjena. No, ne završih ja taj DIF, ostalo mi je malo nešto. Pa nešto malo mi je ostalo, međutim nisam ja se u potpunosti bio našao tu. To jest, probao sam, pre nego što sam ušao u Dalux, ja sam pokrenuo školicu sporta za decu od 2 do 5 godina i tako radili smo neke treninge po kulturnim centrima i po vrtićima. I tako funkcionisao sam 2,5-3 godine baš sa malom decom. Međutim, to postalo mi je jako naporno, dosta energije oduzimalo. Teško je, da. I bukvalno jedan trening od sat vremena sa decom ti toliko energije oduzme da ti za ceo dan nisi faktički ni za šta. Ali ovo na kraju lep je posao. Dečice mala. Jeste lep posao i pogotovo što radiš nešto dobro za decu. Znaš, učestvuješ u njihovom razvoju. Ne samo fizičkom, već i na psihičkom nivou. Znači, prosto ta deca uz sport uče i kako da se ponašaju, da nauče da slušaju
i starije i da se prosto zna neka disciplina. Mislim, ja sam ih vojnički trenirao. Ono tvoje. Ono moje, Tiranija. Da, tiranija, da. Zezam se malo. I posle 3 godine ja sam shvatio da od tog posla bi moglo da bude nešto kad bi se još više uključio u to, ali nisam prosto imao snagi i shvatio sam u tom trenutku da je najbolja odluka za mene i porodicu da se uključim u porodični biznis. Tako je i bilo. Pa kad? Znači ti si ušao 2016. 17. ti si... Možda 18. 18. sam ja ušao u firmu i tako je sve počelo. Eto. U radionici gore onoj maloj od 20 kvadrata. Tako smo krenuli. Ja sam do duše radio za fiksnu platu od 20.000. Nije bilo kod mene 1.000 dinara dnevno. A ti 20 soma, tebi to okej, pa meni bolje posomića. Svaki dan. Koliko sam zarađivao u školici sporta, ovih 20.000 bila premija. Toliko je dobro radio biznis. Bravo. Tako da, eto, to je moj ulazak u Dalux. A kaži mi, ime Dalux često mešaju sa Deluxe. Tako je, često mešaju sa Deluxe. A kako je nastalo ime Dalux uopšte? Nije to... Dalux, znači to uopšte nije Deluxe. Akcina uopšte nije možda ideja ni bila da to bude nešto luks. Da. Ljudi dosta mešaju to što si rekao sa Deluxe, kao da je nešto luks, neki proizvod ili tako nešto. Dalux zapravo znači, to su imena naših članova porodice. D, to si ti, Damjan. A, to je Aleksandar, naš otac. L-U, ja imam 2 slova, ali tako se to zadesilo, Luka. I X je kao ćirilicom Helena. Majka Helena, tako je. Tako da to je... Znači sad smo razbili mit šta zapravo Dalux znači. Tako je, znači nije Deluxe, nego je Dalux imena... Damjan, Aca, Luka, Helena. Tako je. Dobro, to smo rešili. Naša porodica Andonovski. Kako ti je bilo, sad na primjer, kad si ušao u Dalux, kako ti je bilo u tom početku? Šta si radio u početku sam? Si išao na montaže, jel si... Nisam radio išao na montaže. Šta si radio? Pa na samom početku sam samo dodavao alat. Znači Milošu... Za bolje nisi bio. Za bolje nisam bio. Pa istina živa, nisam ništa znao, čovječe, ni znaš. Tebi kad neko da prvi put šrafilicu u ruke, ti ne znaš s njom ništa. Slažem se. Ali posle kad naučiš pa malo, pa zavrneš, pa odvrneš, pa staviš jedan nastavak, drugi, pa ti bude i zanimljivo posle nešto novo otkrivaš. Ko dete kad uzme nešto čapka novo, pa mu bude zanimljivo. Ali dobro, to je bilo na montaži, ne? To je bilo na montaži, tako je. Mislim, bio sam uglavnom sam... Bilo nas je malo i ti posle kad si došao bilo je nas trojica. Da. Svi zajedno smo tu i u proizvodnji i svi pravimo sve i onda svi posle idemo... Zajedno i montiramo, da. Tako je, idemo montiramo. Aca je u to vreme dogovarao poslove, Aca radio i papire i administraciju i dogovarao poslove i montirao i sve je radio, čovjek je neverovatno. Tad smo radili i prozore, stolariju, PVC, aluminijum, tende, jako težak posao. Jako težak posao kad dođeš negdje i trebaš da izvališ stari prozor pa da ugradiš novi. PVC stolarije najbolje znaju to, koliko je to težak posao zapravo. Ti da izvališ sve ono pa treba da odneseš dole. Kako ti je bilo na početku? Kako si se osjećao na početku u firmi? Mučno je bilo, stvarno je bilo mučno. Znači, jebi ga mučno. Posao, ko posao. Pa jest. Nije lagan posao bio. A kad si shvatio da želiš baš sa ovim poslom da se baviš? Okej, ušao si u firmu, vratio si se iz Amerike, ušao si u Dalux, počeo je taj mučni deo, nosi prozore... Tako je, počeo je taj mučni deo i onda sam gledao, nije mi se svidelo što to radim tu, moram iskreno da budem. Ja sam i tad gledao nešto... Gdje ću, šta ću ja, nešto bi ja sa strane... Da vodiš kafanu neku ili... Te između ostalog sa mojim prijateljem sam teo i taj posao da uđem, da. Međutim, Aca mi to nikako nije dozvoljavao. Ne da mi nije dozvoljavao, nego me savjetovao nikako to ne. Pametno ne. Kad sam ja zavoleo ovaj posao, ti si napravio Instagram stranicu Dalux,
koja je tad, kad sam ja došao, imala možda oko 1000 pratilaca. To je bilo 2015. kad sam je ja napravio. Tako je, do 2017. to je došlo... Do nekih 1000 pratilaca. Tako je, ti si tu nešto čačko kačio. Pa zapraćivo ljude. Zapraćivo ljude, tako je. I onda sam ja došao i onda sam ja uzeo tu stranicu i prvo što sam uradio je sve ove što si zapratio, 1000 nešto ljudi, sve sam ih otpratio. Sve do jednog sam otpratio. I ti si došao i kao, šta si ovo uradio, otpratit ću se još. Sećaš? A? Tako bilo. Ma rekao, ne brini Damjane, rekao, ako oni neće da nas prate, brate, neće nas prate. Ne, ako ja otpratim, pa naš. I onda sam ja to nekako tebi objasnio da je to tako okej. Ali tad je nekako bilo uvek moćnije da imaš malo onih koje ti pratiš. Da. Mislim, to je kao bio trend. 3-4 da ti pratiš, a imaš 1000 koji te prate, ti si ono top. Tako je barem bilo u glavama. Da. Lajka, nas. Nismo znali. I onda... Kad si zavolao? Instagram, preuzeo si Instagram? Instagram. Ja sam tražio bio Aci neke pare da mi da uplatim ja na račun, da reklamiram ja. Tako je, ali ja nisam znao ni šta je Google oglašavanje, ni šta je SEO, ni šta je meta oglašavanje, ništa od toga nisam znao. Nego sam ušao na Instagram, boost post, ja boost post, vamo tamo, ono ode tamo negde, a reklame su mnogo bile jeftinije tada. Jest. I ja sam stavio bio Acin telefon, jer sam mislio da sam ja klinac, da je možda neozbiljno da se ja javljam na telefon. Stavio sam njegov telefon, kada eto ti jedan poziv, drugi poziv, treći poziv. Počelo dešavanje. Tu je meni to bilo zanimljivo da sam ja doprineo. Ja sam, da kažemo, nisam ja nabacio posao, ali sam... Ti si napravio inicijativu i krenulo je. Tako je. I onda posle tu, i onda sam jedan period sam svoje pare uplaćivao na boost. Samo da dokažem Aci da će da radi. Da, stvarno ti kažem. I onda sam, kad sam ja vidio da to kreće polakice, onda sam stavio svoj broj telefona. I sam teo Acu da zamaram. I onda sam ja krenuo da idem da uzio mere. I onda sam ja tu, mislim, nisam krenuo da uzio mere posle mjesec dana, posle godinu dana sam krenuo da uzio mere. Tu sam ja zavoleo posao, zavoleo biznis, vidio da to nije samo ono nosi prozor, idi gore šrafi, montiraj, skidaj, nego da je to mnogo šire. Hoćeš da mi ispričaš, Damjane, kako ti je bilo na početku kada si tek krenuo da radiš u Daluxu? Pa bilo je dosta teško, pa verovatno jako slično i kao tebi, samo što ja nisam posle godinu dana krenuo da uzimam mere, nego sam malo više proveo u radionici, iako sam ja stariji i znači ja bih trebao da imam prednost. Znači ja sam faktički bio rangiran ispod tebe u firmi. Nije tad bilo rangiranja. Jes, nije bilo rangiranja, ali dobro, do duše ruku na srce, bolje si znao posao. Ruku na srce, bolji sam majstor od tebe. U tom trenutku možda. Ne, što se tiče majstorstva. Što se tiče majstorstva... Pričam o radu u proizvodnji. To je upitno. Znači, ali to je realno upitno zato što... Ne, sačekaj. Znači, stani. Pričam, Damjane, o poziciji. Prvo krenuli poziciji tehničara u proizvodnji. Dobro. Tatamata. Ne pričam, ti si tatamata za neke druge stvari. To možda priznaš. Luka, ja se slažem s tobom da si ti ozbiljna majstorčina. Čekaj, ne. I slažem se da si bolji majstor od mene. Nisam ja ozbiljna majstorčina, ja sam bolji majstor od tebe. Nisam ja ozbiljna majstorčina. Pa ja to ne mogu prihvatim nikad, brate. Uje. Ali zašto ne mogu? Hoćeš da ti objasnim zašto? Napravit ćemo takmičenje opet, ono. Plise zavese i to. A ne, ali slušaj, mislim, ti bolje barataš sa alatom. Dobro. Ali to ne znači da si bolji majstor nego ja. Ajde objasni kako si ti bolji majstor. Zato što mi kad odemo, na primjer, na montažu
I sad otišli smo negde na montažu. Brate, desilo se 2 put to, brate, da si ti rekao, ajde da stavimo ovde profil, ono, ako pričaš za onu pizzeriju u Krnjači. Kad smo merili one zipove. A realno? To? Pa, brate, mora mozak da se Što si ti tu? A evo, moram mozak. Ali ti si, dobro. 3 puta si ga uključio. Ajde, slušaj, ajde, priznaću ti da si bolji majstor. Evo, Ruki, priznam ti. Nisam rekao da sam istorčio, nego da sam bolji od tebe. Dobro, ajde. Ajde da se vratimo mi na temu kako si ti sebe video. Hvala ti što se vraćaš na temu, hvala. Izvini. Stvarno, znači... Izvini, ajde. Početak u Daluxu težak, kažem ti, 2 godine, sigurno, 1,5 godinu, 2, ja sam bio u proizvodnji. Ti si bio na terenu, na montaži i ostalo, ja sam bio više u proizvodnji, stvarno mnogo više. I posle koliko, možda 1,5 godinu, 2 dana nakon ove proizvodnje, ja sam prešao na montažu. I počeo sam da ulazim u tim za montažu. Yes. Ovaj novi radnik je prešao u proizvodnju, on je radio proizvodnju. Iskreno, tad u tim trenucima to mi je bilo jako mučno. Mnogo mi je bilo ono, svako jutro posao, tegli alat, nosi, vuci, 9. sprat, 10. sprat. Imam jednu priču da ispričam. To mi je možda i jedno od najtežih montaža u mom životu. Ajde, čuvaj, baš zanima me, da. Mislim, jedna od najtežih. Idemo mi Beograd na vodi, mislim da smo u Visti montirali. I sad imamo garnišne 6 metara, 5,5 metara, 4 metra. Od sve 3 garnišne jedna može u lift, ovo 4. I to ono na knap. Dijagonala pa dole. Pa da je malo, da grebeš zid malo. Ne, ali ima one zaštitne, nismo grebali ništa. Ima zaštitne. I išli, tačno sećam, nedelja je bila. Nedelja. Kako nedelja? Nedelja bila. Još se trudimo da ne radimo nedeljom. Trudimo se. Sad baš je to nedelja. Zato i jeste najteže. I idemo mi, rekao, Aco, na koji sprat treba ovo? Rekao, ajde ja ću da nosim. Kaže on, 23. sprat. 23 sprata, brate. A sad to ne može ni u stepenice, nego moraš kroz ono da provlačiš onaj uski. 6 metara garniša. Joj, znači, nosiš je i onda je ovako, pa gore, pa je uhvatiš, pa ideš ovako okolo, pa se ponovo penješ. Jezivo. Pa jedno 10 pauza sam pravio. Na 5., 15., 17., pa 7., 20. Ja se popao gore, oni završili montažu, brate. Pa kao, to, recimo tako, te neke situacije su bile. Onda, na šta mi je još bilo mnogo teško za montažu? U Vranju, kad smo montirali dole. Minus, koliko je bilo? Evo minus 5-6, zima bilo. Što je minus 5-6 napolje, nego što je minus 10 u zgradi. U zgradi je bilo hladnije nego napolje. Istina. Bukvalno smo izlazili napolje da se ugremo. Bukvalno. A bili još, napolju bili ovi građevinci pa zapali onu veliku vatru. Zapalili vatru, brate. Znaš li šta je to bilo? Išli Rile, Luka i ja. I izginuli na montaži. Izginuli. Znači krenuli u 4 iz BG-a do Vranja, 3-4 sata. Montirali ceo dan na minusu. Znači unutra u minusu na jaknama, sa jaknama. I još 4 sata nazad. Ali nisi rekao da, a bila dobra klopa u onom punjena vešalica ili tako nešto. Punjena vešalica, ali nije klasično punjena, nego prepeče se pa preko toga je bio kačkavalj. Da, nije unutra punja. Nego nisi rekao to za Vranje da smo 2 dana pre toga išli da uzmemo mere. Pa smo se vratili i za 2 dana smo napravili pa oko 500-600 kvadrata je bilo trakastih zavesa. To je bilo... I sve to izmontirali. To je bilo baš jako. To je bilo jako, da. Eto, to ti je recimo nešto sa montaže. Šta mi još bilo na montažama, naporne montaže. Bilo mi je, sećam se jedne situacije, Rile i ja bili na montaži. Imam i ja jednu priču. Rile i ja smo inače kolege sa fakulteta, znamo se preko 10 godina i
Rile je sa mnom radio u školici sporta i sad radi sa nama ovde zajedno. I idemo Uroš i ja da izmontiramo tvoj nalog. Dobro. Na autokomandi dole. Gospodara Vučića. Uf. Otišli Uroš i ja, Luka zove, kaže, malo pripazite, bit će malo možda napeto, ovo, ono, reko, što napeto? Pa ne znam, jesam dobro mere uzeo, ovo, ono, ne znam šta. Reko, ajde, dobro. Došli mi, Uroš i ja. Sad ću ti kažem, bilo je preko 40 metara garnišne samo je bilo. Da. Preko 40 metara garnišne, znači zavese puta, preko 200 metara zavese ukupno je bilo. Uroš i ja rano ujutro krenuli, izmontirali sve garnišne, nabrali sve zavese, nabrali sve draperije, zakačili sve zavese, zakačili sve draperije. I mi, evo, završavamo, spakovali alat, sve gotovo. Treba naplatimo, ljudi zadovoljni, sve super izgleda. To nije ti bilo jasno što sam ja rekao. Spustili alat u kola. Spustili alat u kola, sve. Gotovo. Sve je gotovo. Oni zadovoljni. Oni zadovoljni. Rekao, dobro, ako možemo da naplatimo. Može, ali samo moja komšinica da dođe da baci pogled na zavis. Komšinica je ipak osoba koja... Odlučuje. A najmerodavnija, mislim, to se ne razumeš. Dolazi komšinica. Komšinica se frapirala. Šta je ovo? Svi zadovoljni. I vi. Mislim, znaš, ono, nekad si nezadovoljan posle montaža. Ja prvi budem nezadovoljan ako nešto ne valja. Tako je. Ja kažem ljudima, ako ljudi ovo nije dobro, daj da skidamo, daj da menjamo. Tako je. Tako ja isto. I vrate... Ali ste bili zadovoljni ovog. Ja sam, znači, gledam i zavese ispale perfektno. Znači, po mojim standardima i ono što je dogovoreno, zavese perfektno ispale. Dolazi komšinica. Kaže komšinica, šta je ovo? Pa ja ne mogu da verujem. Ja sad ne znam da li ona misli da je sve dobro, ekstra. Da. Oduševljena. Daj metar, kaže komšinica. A ja sad sav alat sve odneli u kola i sad čekam samo da naplatimo, nemam ništa. Ide ona do svog stana i uzima... Ne. Od ćerke uzima lenjir za školu. Plastični, on metar za školu. I dolazi i jednu po jednu zavesu, znači stavi na pod i koliko je, i tako je ona celo sve. I, znači, Uroš i ja ovako stojimo. I sad više ti si tu nemoćan. Znači, više šta kaže komšinica, to je. Više se ne pitam ništa ja. Tako je. Niti smo se u jednom trenutku mi pitali bilo šta. I... Samo ovako, kaže komšinica. Komšinica, pazi, kaže. Skidi sve zavise. Meni mrak na oči pao. Pazi, to je 5, pola 6, subota je bila. 100% sam siguran da je bila radna subota. I, brate, mi od 5 do 6 samo skidamo zavise. Pa spakuj sve ponovo, pa vrati. Treba sve zavese da se produže za po pola centimetra. Znači, preko 200 metara. To su meni bile situacije gde sam bio spreman da sve batalim, da razumeš. Da, pa dobro, dođe nekad tako. Mislim, dođi dan danas, ti dođe da ti se smuči sve, da... Pa ima toga, standardno. Da ti treba par dana samo odmora malo da se iskuliraš. A šta s tebi desilo? Meni se rilet. Mislim, mi smo i pravili taj jedan storytelling ima jedan reels o tome. Nego dosta ljudi nije verovalo to da se zapravo to desilo. Da se to stvarno desilo, znam na što misliš. Kada smo pogrešno izmontirali zavesu pogrešno u stanu. Laci nalog. Ništa, krenuli Rili, ja dole na Dorčolu, Venizelesova, kako se zove? Ne, bitno. Venizelesova. Kako? Nebitno, ajde, na Dorčolu. Nije ni bitno, na Dorčolu, dole novi Dorčol, onaj kompleks i sad ima tu, sve su to iste zgrade, isti ulaz, iste vertikale svuda, ima A, B, C, D, ne znam ni ja. I sad Aca je napravio nalog, ta zgrada, broj telefona, sve piše,
zovem ja čoveka, dobar dan, mi smo stigli tu ispred smo zgrade. Kaže on, ja ne stižem, doći ću sigurno za 1 sat i po 2 vremena. Uzmi dole ključ od portira, gore na 4. sprat i sve će ti biti jasno. Važi, rekao, došao ja do portira, dobar dan, ulaz B bio. Kaže on, ko ste vi? Pa rekao, mi smo iz firme Dalux, došli smo montiramo zavese na 4. spratu kod tog i tog čoveka. Kaže on, ništa, meni tu nije poznato, ali kao pere, a ja mislim, i sad ja pozovem čoveka, pustim ga na speakerfon, pred portirom. Ja rekao je, ne znam kako se zove, zaboravio sam. Sad da bi portir čuo i kaže on, pusti ih tamo na 4. sprat, daj im ključ od tog i tog stana. Nek montiraju, da ja ću da se vratim. I dao nama portir ključ. Dobar dan, hvala. I peđemo se mi gore, ulazimo, prazan stan. Ja zovem Acu. Ja rekao, Acu, koja ide gde garnišno? On meni kaže, ova levo, ova desno, mi sve završimo. Sve full. Dimenzije perfektne, sve savršeno. A šta, izmontirate garnišne, zakačite zavese? Zavese, draperije, sve završimo. Da. I nije ni mali nalog bio. Sigurno jedno 20-30 metara garnišni. I sliko ja sve ono poslo Aci, prvo kaže Aca je ekstra strava, ovo ne sjeća se Aca ni gde je bio. I zovem ja ovog čoveka, rekao, halo, dobar dan, završili smo, rekao, ja šaljem slike sad na Viber, samo da vidite, pa da se nađemo da naplatimo i potpišete otpravnicu. Sliku ja ono, znaš kako ispalo, brutalno. Top. Sliku ja ono, prošlo bre 3 sata mi montirali to. A vi čak niste spakovali, otišli? Ne, spakovali se i čekamo njega da dođe da naplati. Aha. I šaljem ja njemu fotke. Zove on mene posle minut, kaže, Luka, gde si ti to čoveče? Pa rekao, evo, tu završili sad. Ma, kaže, to nije moj stan, čoveče, bre, da li si ti normalan? Gde si ti ovo montirao? Kaže, gde mi je nameštaj? Kaže, majki. Čekaj, rekao, gde mi je nameštaj? Drpili nameštaj. Vraćaj se, a mi još nismo izašli iz zgrade. Ja rekao, Rile, skidaj brzo sve. Znači, brzo skidaj, trpaj one zavese u kese, slaži da se ne izgužva. Skidaj garnišne, ostale rupe gore u plafonima. Dobro, mogu barem da iskoriste sledeći. Stan je bio na prodaju. Stan je bio na prodaju i tu su bili skrivači ono za garnišne gore. Nije se vidjelo do gore, da. Ali svakako su im ostale rupe, nismo ništa mi uništili, ali mogu da iskoriste iz te rupe. Ja došao dole do čuvara koja završili su prijatno doviđenja. U stvari je bio ulaz B, to jest D, a ne B. A čekaj, ste posle odmah otišli u sledeći? Posle odmah još 3 sata tamo kod njega da mu izmontiramo. Ali mislim da je to bio Switch. Switch je to bio. Ja mislim da je to bio Switch je to bio, da. Šta imaš još od anegdota da mi ispričaš? Je li ima neka zanimljiva priča da ti se desilo, da ti je ostala u pamćenju? Ima ih mnogo. Ajde, sjećam se jedne kada smo bila neka montaža, tad smo montirali one podprozorske daske ispod. I to ste radili. Da. I sad to treba se zalepi pur pen. I bili ja i kolega. I sad on zna to da uradi. Ali ja ne znam, ja nikad to nisam radio. Rekao, daj meni, ja ću to, rekao, daj naučim. Šta može teško bude pur pena? Šta može teško, uzmeš pur penu i ono, samo i zalepiš. I sad mi kod ljudi bila kuhinja neka, pločice dole neke plave. Ja uzeo onu pur penu i ja da kliknem ono, kad je to krenulo da mene da šiklja. Krenulo šiklja ovako, sve po podu, krenulo da šiklja, ja uzeo, ja nisam znao šta radim, uspaničio se, baci ono i dalje. Po celoj kuhinji ovako. A čekaj, su tu ljudi? Tu su ljudi, gleda čovjek i ne veruje, razumeš, verovatno i on zna to da uradi, ali mi smo došli da namontiramo. I sad pur pena kako je na onim pločicama dole. Rekao, izvinite, sad ću ja to dobrišem, a ono treba sačekaš da se to skori pa samo otkineš. Uzo ja ubrus i maži po onim pločicama, skidaj,
ruke, sve a purpena kad ti zakači za ruke, ne možeš skineš 10 dana. Joj, reku, ljudi, izvinite, čovek bio u fazonu, ajde samo izađite napred. Znači, se lepio naš, onu dasku. Izašli mi. A kad smo montirali ove komarnike kad smo lepili. Tu je bio akril. Akril. Tu smo onim akrilnim gitom lepili komarnike. Nisu mogli komarnici da se šrafe. A nismo znali kako da ih ušrafimo, šrafili tamo ko budale. Ceo dan. Ali i to, nego je sećaš kada mi ispo onaj... Kad ti za malo da ispadneš kroz prozor, druže. Pa ja ispo malo. To je prva situacija da se ti spasio život. Jeste. Hvala ti. Stvarno, ali nije šala, vrat. Hvala ti za to. Bio krovni prozor. Nije krovni. Bio je običan prozor, ali čudno nekako, onako iznad neke komode, da. I ja izašao, ti me držao, ti mi držao noge pozadi, da ja ušrafim. Da. I pljas, on meni sklizne, ispadne dole i upadne u oluk. Dole metar i nešto. Ne mogu da dohvatim ovako. I ti kreneš da ga dovatiš? I ja krenem da ga dovatim i bukvalno visim ovako, a noge mi ovde. I ti me držiš ovde za noge, a ja dole da ga dohvatim. Tu si mi samo spasio život. Pa, brate, bila ozbiljna situacija. Bila odluka da idemo mi da ga dohvatimo po svaku cenu. Ali smo uspeli. A se sećaš kad smo išli u Krnjaču da montažu? Za Svetog Nikolu. Za Svetog Nikolu. To je Bog rekao, nema posla na svete dane, pogotovo na svoju slavu. Pa na svoju slavu, ne možemo sada mi da ne radimo na svete dane svake. Ali za svoju slavu znamo da više treba da se radi. Slavu ne treba nikako da se radi. Nismo ni kolač odneli u crkvu. Nismo ni kolač u crkvu odneli. Idemo, Luka i ja. Zima, sneg. 19. decembar. 19. decembar, Sveti Nikola. Brate, završava se godina, mi ajde da što više izmontiramo i mi ispred zgrade, a onako sneg se još uvek se topio. Topio se, ali ledeno. Ali je ledeno, da, ledenice. I mi prilazimo nekoj zgradi i kao to taj ulaz jeste, to je taj ulaz, tačno sećam, ti nosio ranac na leđima, onaj žuti, ja iza tebe nosim merdevine. I mi kako prilazimo u ulazu ovako zgradi, znači ovako ti je zgrada, ovde ti je ulaz, a od ozgu zgrada ima, ne znam, 7, 8, 10 spratova. Pada ledenica, brate, ali znaš koji, to je ovolika ledenica. Pada Luki, bukvalno ovde. Bum! Znaš ti kako je to puklo? Odseko se. Odseko se. Nisam ni stigu da se uplašim toliko... Da, koliko se to brzo desilo. Je to bio. To tek posle jedno 10-15 minuta počelo da se treseš od adrenalina. Kako nas je opomenuo ovaj od ozgo, brate. Show. Ali dobro, sve je to za nauku. Sve je to za nauku. A reci mi, šta voliš da radiš u slobodno vreme? Kad se ne baviš Daluksom, a baviš se po ceo dan. Pa u slobodno vreme, ako ne radim... Koji ti je hobi? Imam 2 hobija. Jedan hobi mi je pecanje, odnosno ribolov, a drugi hobi mi je hortikultura. Bonsai. To je? Aha, bonsai. Pa da, seckanje, biljke. Japanese, da. Imamo, to je japanska veština, inače nastala u Kini. Japanska arhitektura. Nije japanska arhitektura. Ne, to je nešto. Da. Pa imam kući celu baštu, imam 50-60 biljaka koje ja seckam, tako rezujem, presađujem, ožičavam. Ljudi često imaju zabludu da je bonsai zapravo vrsta drveta koja može se kupi u Ikeji, a uopšte nije. Već je bonsai zapravo način uređivanja jednog drveta. Tako je, znači kako se ono secka, presađuje i ostalo. Što bi dalje moglo da znači da bilo koje drvo koje vidiš u prirodi može da bude u saksiji. I jedan kratak čas bonsaja... Čekaj, bor,
Bor, znači koji može da poraste, ne znam, 30 metara. Može da bude Može da bude u saksiji ako ga ti non stop seckaš i ne daš mu da raste. Strava. Tako da, mislim, to malo i nije fair, brate, ne daš mu da raste. Pa nije da, to ljudi često kažu kao pa ti uništavaš drvo, ubijaš. Brate, to drvo živi bolje nego ja što živim. Znači, zaliva se 2 puta dnevno kad je sezona, ima prihranu, uvek je namireno. Znači, 5 puta bolje nego ja. I klopa, i piće, i sve ima. Apsolutno sve. All inclusive. Svaki dan. Svaki dan. Sad van sezone, kada je zima i to, ne, sada su biljke u mirovanju, ali preko sezone to ide 2 do 3 puta dnevno zalivanje. To mi je jedan hobi, a drugi hobi mi je pecanje. To je nešto, to sam ja zapravo nasledio od Ćaleta, Ćale na moru, kad god smo, to je staca. Da, ja sam uvek bio A ti si bio onaj što ide na one tobogane, brate, i plaši ribu. Nisam ja, Pa jes! Volao sam da plašim ribu, da. Jesi. Oni pecaju, uzim kamenje, bacam u vodu. Mislim, brate, koji su to fazoni, je. Znaš, ne možeš ga smiriš, brate. Ali dobro, išao sam i dosta puta s tobom, odemo na Čamčićem. Jeste, sad u zadnje 2 godine. Pa dodajem tu malo se brže smorim nego ti, a duš ti se nikad i ne smoriš. Ja se ni ne smorim, meni je to milina. A može se reći da je meni hobi, ja volim da putujem, voliš i ti, da dosta nešto dobro, ajde, nek ti bude hobi putovanje. Nemam ja neki hobi tako ko što ti imaš. Kući kad dođem. Pa dobro, mislim, ja i živim u kući, ti živiš u stanu. Pa dobro, da, ali možeš da imaš hobi i u stanu, što ne bi mogu da imaš. Istina. Nemam sad tako nešto da kažeš. Trebao bi da nađeš neki hobi. Pa ne mogu da nađem. Volim da pratim sport. Sportsku prognozu. Sportsku prognozu pratim. Pratim Euroligu redovno. Redovno? A za koga navijaš? Za Zvezdu navijam. Pa i ti navijaš za Zvezdu, to me je kum Ergarac me preobratio. Tako je, kum Gaga, Acin drugi kum, je Luka. Kupio mi Partizanov dres kad sam bio dete, 2-3 godine, šta ja znam, razumeš? I onda ja nosio taj dres tako, nemam pojma. Tebe prozivali ljudi. Nemam pojma šta valja. I onda došao Ergarac, Slobodan, veliki delija. Ba njemu nije bilo dobro, kad izgubi Zvezda, on se razboli. I onda bi on kupio Zvezdin dres i objasnio je šta su prave vrednosti. Čekaj, a nije jedini razlog zašto navijaš za Zvezdu? Ja koliko znam ti si i trenirao u Zvezdi. Da, trenirao sam i Zvezdi, ali dobro, pratim ja, što se tiče basketa, pratim i Zvezdu i Partizan i volim da pobede jedni i drugi, sem kad je derbi normalno. Šta može publika da očekuje u narednim epizodama, ovo što snimamo, čime ćemo se mi baviti i o čemu ćemo pričati mi ovde u ovom našem malom studiju? Pa ovaj format koji smo mi zamislili, odnosno publika može da očekuje od nas u narednim epizodama da ćemo obraditi teme po pitanju uređenja samog enterijera. Naravno, najveći akcenat tu će biti na zavesama, sistemima zaštite od sunca, komarnicima, neki spoljni vidovi zaštite od sunca. Prosto proći ćemo sve naše proizvode koje imamo u portfoliju, osvrnut ćemo se na, kako bih rekao, savete i stvari na koje bi ljudi trebali da obrate pažnju prilikom odabira samih prilikom odabira i izvođenja samog. Tako je, prosto obradit ćemo ceo proces koji mi praktikujemo u našoj firmi, znači od momenta biranja zavesa do momenta uzimanja mera, preko krojenja, šivenja, montaže i na kraju kao šlag na tortu održavanje, pranje, peglanje zavesa. Tako reći, prosto potrudit ćemo se da obuhvatimo sve što se tiče samog uređenja interijera i opremanja stana sistemima zaštite od sunca, zavesama i tako dalje. Ukoliko imate nekih pitanja, nedoumica, predloga, slobodno napišite u komentarima, volili bi da odgovorimo na sva vaša pitanja. U narednoj epizodi Dalux podcasta možete očekivati 5 najbitnijih saveta pri odabiru zavesa.
Za više ovakvog sadržaja baci like, share, subscribe.